Ovo je Izvesti, moje ime je Danica Vučenić. Da li je ispunjavanje najvidljivijeg zahteva da izbori za Beograd budu u junu zapravo pokušaj da se oslabi pritisak na ispunjavanje svih ostalih zahteva koji omogućavaju minimum fer i poštenih izbora? I ovo je jedna tema o kojoj razgovaram sa Aleksandrom Jovanovićem Ćutom, narodnim poslanikom i liderom Ekološkog ustanka. Dobro jutro i hvala što ste ovde. Dobro jutro. Kako ste vi razumeli ovu sinoćnu predsednikovu, da kažem, odluku da izbori za Beograd budu 2. juna, dakle, faktički u deadline-u ono što je zahtevala opozicija? Da li je to reteriranje ili je to nešto drugo? To je stvar njegove kalkulacije, sigurno ima svoju matematiku, to što on stalno naziva državu nečim što treba da branimo, što je napadnuto od strane izdajnika koji kukaju u Evropskoj uniji da se ovde izvrši istraga o krađi i tako dalje, da postane samo to su oni isto radili 2012. godine. Tražili su međunarodnu istragu i od američke ambasade i od OEBS-a i od Evropske unije, Evropske komisije i tako dalje, to sve na stranu. Vučić ima samo jedan cilj, a to je kako da ostane na vlasti u Beogradu. On kaže da država nije igračka, a upravo je sinoć još jednom pokazao da je to zapravo igračka koju on drži u rukama kao jedno, tako što je prekršio Ustav. Ko je Aleksandar Vučić da on određuje datum i pomeranje bilo kojih izbora? Zna se čija je to nadležnost. On je pomerio i sednicu, nastavak konstitutivne sednice. Prvi put u istoriji je odložena konstitutivna sednica parlamenta. To se do sad nije desilo, da je zakazana pa da je otkazana. Ja sam apsolutno siguran da je to uradio i prošli put. Mi smo prošli put imali skraćenu verziju konstitutivne sednice. Šta njemu smeta? Pa da se čuje glas narodnih poslanika i naroda koji ne misli isto koji on. Da. Jeste dobili neko zvanično obrazloženje zašto je pomerena sednica? Ne. Kao narodni poslanik? Ne. Ne, nismo dobili nikako. Do sinoć na sajtu e-parlamenta nije bilo nikakvog obrazloženja. On je juče nešto rekao kao da treba da bi se konstituisala i formirala skupštinska tela i tako dalje. Ta igračka koju on drži u ruci, koju on naziva državom, on svaki dan razvaljuje. Imamo posao s čovekom koji kalkuliše. Mene više zanima reakcija njegovih ljudi. Gledao sam juče onih i tweet. Kako reaguju ljudi na to pomeranje izbora? To definitivno jeste povlačenje pred onim što smo tražili, a to je pomeranje izbora za 3. jun. I vidim da tu unutra ima mnogo neslaganja. Ana vrti glavom, ona je Glišić, nije baš zadovoljna i tako dalje. Imaju prvi put onog svog alfa mužjaka koji mi lepo rekao u lice, u šumicama, bez mene ste ništa. Dobro, a šta mislite da je razlog prihvatanja faktički zahteva opozicije? Šta mislite da je u pozadini toga? Pa pritisak. Čiji? Pa pritisak u njegovoj glavi, pritisak s polja, sveopšte stanje u zemlji. On vodi ovu zemlju, ovde polako ističe taj njegov rok trajanja. Ovo je više neizdrživo iza njega i to su svi svesni. Dakle, njemu ne trebaju incidenti, njemu ne treba ponovo kupljanje na ulicama, njemu ne treba ono što se zove pobuna. Dakle, to je sve ostalo je okej, ali tomu nikako ne treba. Dakle, zato ne, ono, znaš šta bi se dogodilo ukoliko bi raspisao izbore 28. koje je najavio? Šta bi se dogodilo? Pa dobro, pobuna. Mi bi sprečili te izbore. Sigurno bi ih sprečili. I to nema sumnje. Imajući u vidu da pobuna nije uspevala ni kad su bili mnogo značajniji. Za pobune je dovoljan jedan čovek, dvoje ljudi. Nije potrebno 100.000 ljudi na ulici. Dakle, on ne zna koji su rokovi, on je pravnik, i to najbolji u istoriji. Pa da, stvarno mislite da nije znao? Pa dobro, on je rekao da je pogrešio, da ne zna. On se pravi blesav, naravno. Osnovno pitanje, ajmo jedno po jedno. Znači, tražili smo izbore 2. juna, dobili smo taj datum. Ajdemo šta je sledeće, to nije jedini uslov koji smo mi tražili da bi izašli na ovaj izbor. Sad ćemo da se vratim na to, samo nešto, da se referišem na nešto što ste rekli, kažete to je posledica i pritiska. Međutim, on sinoć kaže ovo, da nikakvog stranog pritiska nije bilo. On kaže, Ana Brnabić se videla sa Kvintom. Niko nije želeo da podrži bojkot iz Kvinte, a on se video sa istočnim prijateljima koji, kako kažu, vrlo poštuju srpsku demokratiju. Dakle, kaže, nema pritisaka. To je rekao sinoć. Međutim, juče u Pambukovici on kaže ovo,
da su pritisci na Srbiju veliki i da bi iz raznih svetskih zemalja svi želeli da uređuju stvari u zemlji, poručujući da će uvek kada bude štitio interese Srbije na pamet imati interese srpskog domaćina i tako dalje. Dakle, koji Vučić sad po vašoj proceni govori istinu? Ona iz Pambukovice ili ona iz sinoć Sandrićevog venca? Ja sam nekoliko puta to već rekao, sumnjam da ih ima dvojica. Jedan koji govori jedno, drugi koji govori drugo. Apsolutno je nebitno više, ok, ajde da vidimo mi šta je na nama, to što govori Vučić je jedno, dobili smo drugi jun. Dobro. To smo dobili. I šta dalje sad? Pa šta dalje? Ajmo, zna on šta mu je činiti. Da otvori RTS, da otvori medije, to je drugi uslov, i da vidimo kako se čisti taj birački spisak. Dobro. To su uslovi. Ima još jedan da odgovaraju svi oni koji su pljačkali ovu zemlju, pa i poslednje izbore. Pazite kako je počeo prošli saziv Skupštine. Tako što je 38.000 potpisa građana koji su uredno podneli inicijativu da se raspalja o litijumu i boru, o zabrani, to su kleptomani, jel su negde skembali. I sad imamo drugu izbornu, opet krađa. Ovde vlada kleptomanija. Dakle, šta dalje? Da otvoriš RTS, da otvoriš medije sa nacionalnom frekvencijom, i da birački spisak bude sređen koliko god je moguće. E sad, Miloš Vučević, predsednik Srpske napredne stranke, juče kaže ovo, da će se do održavanja novih lokalnih izbora u Beogradu ispuniti preporuke ODIR-a, koliko je to moguće. Tako kaže on, koje su date nakon izbora 17. decembra prošle godine. E sad, kako vi to razumete? Dakle, ispunjen vam je datum. Da li sada opozicija treba da pritiska da se svi izbori održu u isto vreme, kao što ste tražili u tom nekom trećem ili četvrtom zahtevu, tački zahteva, ili da se RTS, ili treba da čekate da vidite šta će oni da urade? Neće mi da čekamo, mi smo jasno ispostavili naše uslove pod kojima ćemo izaći na izbore. Da, izbori treba da se održe svi u isto vreme i to je moguće. Isto kao što je bilo moguće da pola gradonačelnika i predsednika opštine pred ove izbore daju ostavku i da se ti izbori dogode u pola lokalnih samouprava i gradova. Da, jer 7. jun je rok za jedan deo, a 24. jun za drugi deo prema Zoranu Alimpiću. Tako je isto moguće da se to isto po tom principu i modelu desi, dakle da gradonačelnici i predsednici opštine podnesu ostavke i da se većina, skoro sve lokalne samouprave i gradovi izađu na izbore u isto vreme. To bi bilo sasvim logično, to važe i za opštine Beogradske i Novosadske i tako dalje. A kad Vučević kaže koliko je to moguće. A kako to razumete? Pa znate šta je rekao Vučić za litijum? Da ne uništimo veći broj ljudskih života od onoga što je potrebno. A to piše u projektu Jadar. To se zove igranje sa ljudima, to se zove igranje sa Ustavom, to se zove zločin, to što oni rade. Dobro, ali da li je, recimo, ispunjavanje tog uslova u političkom smislu, ja znam da vi ne volite politiku, da više volite aktivizam, ali u političkom smislu, da li on kaže 2. jun, izašao sam u susret, da li on ostavlja prostor da se, kada je reč o drugim zahtevima, oni ispune koliko je to moguće, dakle da oslabi pritisak za ispunjavanje ostalih zahteva. Šta je problem da se taj zahtev, kad je u pitanju javni servis i otvaranje medija, ispuni odmah? Šta je to problem? Mi tražimo 12 godina to. Mi tražimo 30 godina. Građani Srbije ne mogu da oslobode svoj javni servis, malo, pa ispred RTS-a, dajte da se čuje glas Proglasa, dajte da se čuje glas politike, stranaka i tako dalje. To može da uradi ovako, može da uradi. To je na njemu da će... Pitanje je da li, vi ste u decembru rekli ovako, to se dobro sećam jednog intervjua uoči izbora danas. Dok ne padne vlast, neće biti fer i poštenih izbora. To je bila vaša teza. Jeste sad promenili mišljenje? Nisam ja ništa menjao, ova vlast neće pasti, jedan od uslova da ova vlast padne jeste da oni koji su ga i doveli na vlast, a to je Evropska unija, to se desilo u hotelu Ritz, pa ne bih se baš uložila. Bude ovako, znači ističe će njemu rok trajanja, da mu kažu više sad je dosta. Kao što je Slobi istekao rok trajanja, ističe će njemu rok trajanja i tako dalje. Znate šta, isticanje roka trajanja podrazumeva i glasanje. Dakle, vi morate da dobijete... Pa mi smo glasali, Danice. Glasali ste vi. I? Pa glasamo 12 godina. Pa o tome i pričamo sad. Glasamo 12 godina, mi glasamo.
i šta se dešava? Nosto pljačka. Od igračke, pljačke, a ne plačke. To je država Aleksandra Vučića. Ali da li smo sada ušli, došli do tog trenutka da se... Mi smo sada ušli u treći čin. Koji je šta tačno? Treći čin, evo imamo Vučića koji sad ispunjava. Dao je taj datum. Vidjet ćemo dalje šta će da se dogodi. Dakle, osnovno je pitanje motivacije ljudi. Da li vi ko želi više da živi u ovom hororu države, jedini način da to rešimo su ti izbori. Hajte da se napnemo svi, ja sam govorio i pre ovih izbora, potrebno je da svi stanemo na jednu stranu, na jednu listu. Da zaboravimo i levo i desno. To ponavljam ko papagaj. I da sklonimo više, to je da od nas ne zavisi ništa, baš toliko od Aleksandra Vučića, zavisi od nas. Ali ako on kaže drugi jun, i ako kaže ispunit ćemo Vučević koliko je to moguće, da li je to dovoljno za vas da vi izlazite na te izbore? Ili vi insistirate da se sve ovo što ste potpisali sa Proglasom do kraja... Drugi uslov, to je otvaranje medija, možda se dogodi koliko danas. Što se tiče biračkih spiskova, vrlo je lako to i uraditi. Ajde da vidimo, da uporedimo recimo baze podataka poreskih uprava gde građani prijavljaju svoje poreze, gde prijavljuju doprinese, to znači da tu gde prijavljuju uglavnom i žive. Sa bazom podataka biračkog spiska. To možda se uradi isto jako brzo. Dakle, on neće ispuniti sve odjednom, ali ako ispunimo ova dva osnovna uslova uz neke korekcije biračkog spiska, koliko je to moguće, dakle, ja sam apsolutno siguran da nema šta da traži na ovim izborima. On je ove izbore izgubio, Danice. On je pobedio na izborima. Ali je mogao da formira gradsku vlast. S kim? Sa ostacima SPS-e i sa trećim okom. Sa kim god? Pa šta ga sprečava? Ali nije hteo. Pa šta ga sprečava? Pa šta je? Šta ga sprečava? Pa šta ga sprečava? Pa evo kažite šta ga sprečava. Zato što ne postoji ta vlast koju će da čini Ivica Dačić koji je ostao, koji je sveo na minimum, koji je pukao na ovim izborima i nekakav Nestorović koji ne zna da li je mi, da li je vi i tako dalje. To nije stabilna vlast. Sa takvom vlašću nemaš stabilan Beograd, sa Gangulom i sa svim celom njegovom ekipom koji misli da ovde vlada kao što je vladala. To je nemoguće, to je prošlo vreme. Ne može se više tako vladati gradom. Znači, moraš da ispuniš elementarne uslove, ne možeš da pljačkaš, da kradeš i kad ti ljudi kažu krad, ti se ljutiš na svoje građane, na ceo svet što si krao. S tim mora se prekine i toj priči je skoro došao kraj. Ja sam siguran više neće biti isto nakon novih izbora. Dobro. Kako objašnjavate zapravo da s jedne strane izlazi u susret opoziciji kod tog datuma, da je neka komisija vlade Srbije koja je još 2019. napravljena saradnje sa ODIR-om imala nekakve sastanke, da su dva uslova, kako su rekli, implementirali. Jedan je da se podeli biračko mesto sa više od 1800 glasača na dva i drugo da opozicija može da koristi javne ustanove za izbornu kampanju, a da paralelno sa tim ide mala krsna. Pa on je trgovac ljudskim dušama. Imate posla sa tim takvim tipom. Trguje ljudskim dušama. Znači, najniže slojeve, to znamo, mislim, to nije sad prvi put. Neko ko je na minimalcu, na nekoj socijali, on mu da 2000, onda ih vidite tamo po stanicama, natrpa ih u autobuse, dovede ih ovde na silu na mitinge. Imate posla s lopovčinama. Imate posla s ljudima koji gaze preko osnovnog ljudskog dostojanstva. Imate posla sa Anom Brnabić, koja samo u Srbiji možda bude premijerka, koji juče kaže, da je citiram, on je juče citira, kaže, nemoj da im daješ drugi jun, nemoj da im daješ ustupke, nemoj da bacaš bisere pred svinje. A prekjuče je pozvala na dijalog i rekla, ja bih želela dijalog sa opozicijom. Jeste. I sad to treba da bude, posle tri mandata predsednice vlada, to treba da vodi Skupština. Dobro, ali to je naša stvarnost. Ne znam, je sledeće mesto patrijarha Ana Brnabić. Dobro, ali kako da kažem, to je sad stvarnost, to su činjenice. Postoji SNS, postoji Vučić, postoji Ana Brnabić koja je bila premijerka, bit će predsednica Skupštine i tako da. Znači, to su sad fakti. Ne možete to sad u ovom trenutku da promenite. Ali kako objašnjavate da s jedne strane vlast želi da ispuni preporuke ili koliko može, kako je rekao predsednik SNS Vučević, a da s druge strane radi isto ono zbog čega je došlo do ispunjavanja tih preporuka? Ko može sad da iskontroliše ta dva paralelna procesa? Nema tu kontrole, nije baš to sve pod kontrolom. Ja mislim da ni oni su više pod kontrolom i ceo svet više nije pod kontrolom. Vidite šta se dešava u svetu.
ta reč, taj pojam da je nešto pod kontrolom i da nešto neko može da iskontroliše je sve manje prisutan. A gde to dovodi opoziciju? To dovodi opoziciju da nastavi to što radi. Dakle, ako pogledate rezultate opozicije nakon ovih izbora na kojima je 920.000 ljudi glasalo za to što se zove Srbija protiv nasilja, plus ovo što je glasalo za ovaj desni front, to je milion ljudi, to nije zanemarljivo. I to nije nešto što treba podcenjivati, to je ogromna sila i moć. Zato se ne zakazuje saziv, zato se ne zakazuje skupština, zato što se on plaši da 65 poslanika Srbije protiv nas imaju šta da kažu. Pa dobro, ali za 7 dana šta dobija? Šta dobija? Za 7 dana ćete vi reći nešto... Dobija zato što mu ne odgovara ni Mala Krsna, zato što mu ne odgovara ni Odir, zato što zna da je pokrao. Nijedan lopov neće reći, ja sam pokrao, izvinite, neću nikad. Nisu oni baš u tako dobrom stanju kao što se predstavljaju, to se jasno vidi. Lepo rekao svojima, vi ste niko i ništa bez mene. Sad zamislite da ste u nekom kolektivu, da vam neko tako kaže. Dobro. To je opšte rasulo. Znači, imamo posla sa balonom od sapunice koji će kad tad da pukne. Mi treba se spremati da imamo šta ćemo raditi posle Vučića. To također... Dobro, ali vi morate da dođete do situacije da budete odgovorni i na vlasti i da ga pobedite. Je li tako? Tako je. Da li je ta pobeda moguća tako što ćete učestvovati na izborima ako se ispune svi zahtevi, kao što kaže Miloš Jovanović iz DSS-a, ili, kao što on isto kaže, mi ulazimo u još dublju krizu? Ili jedno, ili drugo. Šta je za vas? Ukoliko Vučić od ovoga bude pravio opet nekakvu farsu i ukoliko ima samo maska, ovaj datum koji je dao i izašao u susret, to jest ispunio jedan od uslova, ukoliko on bude se s tim igrao i ispostavi se da je to samo jedna farsa, šta može drugo da se očekuje? To su prirodni zakoni. Imaće nestabilnost, imaće incidente, imaće probleme na sve strane. Ne možeš vladati državom koliko god da si ti predstavljaš da si moćan i da sve držiš pod kontrolom, da štitiš interese države. Ne možeš imati stabilnost i mir u zemlji kojom tako vladaš. Prosto u jednom trenutku će zakon morati da stupi na snagu kad tad. Da će se to desiti mirno ili će se desiti kroz incidente? Ja mislim ovo drugo, pošto ne može on drugačije, to je radikal, njegov mentalitet, njegova narav je radikalska. Evo ja sad ovo moram da pomenem. Znate šta sad rade u Zaječaru? Na Vanjinom jazu. To je kupalište. Skrnave reku, hoće provuku neke kablove skroz korito, pojavili se bagre, ljudi su na barikadama. To se dešava svaki dan. Ovdje je samo pitanje kad će sljedeći incident da probudi neku energiju, da se desi to što... A dobro, ali to se dešava godinama unazad. I ta energija nikako o kojoj govorite godinama unazad da se probudi. Sad, šta je na opoziciji? Kako nikako, Danis? Šta je efekat energije? Pa gde je taj projekat Jadar, Gornje Nedeljice? Pa šta ih sprečava da to sprovedu? Piju koktele gore na forumu zajedno sa ministrima, Rio Tinto i ministri prave koktelčiće i prave nekakav plan kako da sprovedu taj projekat. Znači njima koktelčiće, a nama sumporna kiselina. Pa evo ja ih pozivam, nemojte kukati više. Krenite ka Gornjim Nedeljicama, znate šta vas čeka. Ta energija se desila, više puta smo pokazali, a tek će da bude kolika je moć građana. Nemojte da sumnjate u to, malo više vere u same sebe. Dobro. To je poruka za sve. Da li mislite da je ovo potpisivanje, dakle, kako ste vi to doživjeli, ovo što je Proglas ponudio inicijativu da se potpiše minimum uslova koje treba ispuniti za fer i poštene izbore, to je potpisalo, znači to su potpisale za sada dve opozicione grupe, priključili su se, koliko sam razumela, i Dveri i Liga socijaldemokrata Vojvodine. Da li to vidite kao neki front, što kaže Lutovac, društvenu opoziciju protiv pokreta Vučića, ili je to ad hoc, da kažem, akcija da se ispune neki od uslova? I politika, i organizacije građanske, i ekološke, i tetkice, i medicinske sestre, i čobani, i akademici, sve na jednu stranu. Zašto je opozicija dobila
ovoliki broj... A kome jednu stranu, kad evo recimo u gradskoj čistoći u Beogradu, ljudi moraju da idu da, ne znam, rade terensku kampanju prikupljanja kapilarnih glasova i za to dobiju opravdanje sa posla. Kako mislite to da izvedete? To su ovi ucenjeni, ali nije loše što je u pitanju gradska čistoća i ovaj grad je zreo za čišćenje. I ta gradska čistoća koja je sad prinuđena, ti mučeni ljudi koji su prinuđeni, pošto bi vjerojatno dobili otkaz, da idu od vrata do vrata i skupljaju njima glasove, sutra će da čiste iste te koji su ih naterali i prete im otkazom. Ta gradska čistoća će sutra da izađe na ulicu pa će da počisti taj SNS koji od njih pravi robove. Znači, ne možeš da vladaš tako što ćeš da gaziš preko ljudskih života i dostojanstva. To ima rok trajanja. Samo je pitanje kako će ta priča da se završi. E sad, da se vratimo samo, dakle, počeli ste, da li je to društveni pokret koji treba da po vašem sudu bude izborna lista, jedna, to mislite da treba da bude? Tako i ne samo političke stranke. Ja sam to ponavljao ko popaga i pre ovih izbora. Zamislite da smo se mi ujedinili, i levi i desni, na jednu listu, Beograd bi bio sad slobodan. Sve što traže građani jeste zajedništvo, jer više ih ne zanima ni program, ni partija. U ovom trenutku nama gori kuća Danice. I to moramo da shvatimo. Svi na jednu listu, pa ćemo posle da se delimo. Dobro, vi ste računali pre prethodnih izbora da će izborne manipulacije biti, sad da parafraziram ono što sam čula od vaših kolega i koleginica, da će izborne manipulacije na koje ste računali, kalkulisali ste ih unapred, biti manje od izlaznosti koje će njih potreti na neki način. To se nije desilo. Pa nije se desilo. Ko bi mogao pretpostaviti da će ljudi da žive u trafostanicama? To ide dotle da ljudi žive u trafostanicama. E sad, kako to spreči? Sad imamo malu krsu. Koja je metafora toga? Pa evo da vam kažem, ako se bude ponovila Arena 2, na primjer, nećemo dozvoliti da se to dogodi. Idemo u Arenu. Mi smo i na prošlim izborima išli u Arenu. Ali kako bih rekao, to je bilo sad ono jurnjava s tim autobusom, mi smo apsolutno bili šokirani, nismo bili spremni. To je tačno da neko možda padne na pamet, da dovodi ljude u sabirni centar, u Arenu, a poslije raspoređuje da tumaraju po Beogradu, da tumba ljude iz Čačka u Kraljevo i tako dalje. To se ovog puta neće dogoditi, Danice. To da znate. Budemo li videli tog dana, mi ćemo to sprečiti, zaustavit ćemo glasanje. Jer mi nemamo šta, ko je sad dalje... Dobro, ali ako ne bude Arene, vi sad unapred imate, ako je mala krsna nešto što je unapred, nešto što se dešava unapred, iako oni tvrde da se to ne dešava i da je jedan prijavljen birač, ne znam, u poslednjih 3-4 ili koliko dana, da je jedan prijavljen iz male krsne u Beogradu. Ali to nije jedan primer, mi dobijamo podatke o raznim, sličnim... Jedan od uslova, zato je jedan od uslova da se izađe na izbore, da se prati konstantno birački spisak, da vidimo koliko je ljudi promenilo prebivališta, ko se to tumba, ko se to seli, ko gde živi, ko živ, ko mrtav, ko gde živi, ko gde prebiva, da se to iskontroliše. Mi nećemo izaći na izbore ukoliko ne budemo to iskontrolisali. Znači, promene prebivališta i sve ono što smo tražili, to je ono što se zove birački spisak. To je jedan od uslova. To se ovog puta neće dogoditi. Pa ne možeš da nas kradeš dva put na istu formu. Što znači šta tačno sad? Ko je autoritet kome biste vi verovali i koji će da kaže birački spisak je relativno u redu? Evo ga oči. Ko je taj autoritet? Pazite, to su MUP, to je Ministarstvo za lokalnu upravu. Oni kontrolišu suštinski promene u biračkom spisku i imaju pristup. Ko je sad to? Ko sad to treba da bude? To je jedno telo koje treba da se formira, koje će biti sačinjeno od predstavnika, naravno, opozicije, stručnih službi, institucija i da to bude otvoreno za javnost. Da se konačno kaže, ok, birački spisak, mi imamo toliko i toliko ljudi koji žive u Srbiji, a nemamo isto toliko glasača kao što u ovom trenutku slučaj. Da se konačno to otvori, Danice, šta je to problem? Konzervativna je procena da je 200 i nešto hiljada bilo upisanih u Beogradu u biračkom spisku više od... Pa bilo je koliko je bilo, ajte to jedno stvarno da rešimo. Bez toga ne možeš da posle da se žališ da kukaš da nas je pokrao. Bez toga ne možemo da idemo na izbore. Do 2. juna ima vremena da se to reši. Dobro, da li vam je od krucijalnog značaja ovaj zahtev da paralelno budu svi izbori za ostale opštine i gradove i beogradske konačno koji treba da... Šta je problem da ne budu? Pa evo on kaže, neću nikakav lek specijalis, inače kaže. Onda je rekao, naša situacija unutrašnja nije tako komplikovana ko što se predstavlja. I to je rekao. A koji lek hoće?
Pa ja sad ne znam, pitate mene nešto... Pa pošto on kaže, neću nikakav lek, specijalist. A i reci Vučiću koji lek hoćeš. Da jednom se, da sa jednom središ i da shvataš da shvatiš da tako ne možeš da postupaš sa ljudima. Tako ne možeš da postupaš sa zakonom. Tu državu koju nazivaš svetinjom, ne možeš da je gaziš svaki dan. Tako da uzmi taj lek specijalist za sebe, pa ga popi i ajde da konačno počnemo da živimo normalno, to je sve što želimo. Hvala što ste bili gosti emisije za vesti televizije N1. Bio ovo Aleksandar Jovanović Uta. Ostanite i dalje uz Novi dan. Prijetno.